Sinoć sedimo Sloba i ja sa žutom i vidimo da joj viri nešto ovako iz uha. Znaš kad je virala? Šta je? Zaklava je. Ja vidim da će izvući, ona pojede to. I virila je ovako, valjda ona, šta je ono? Ja mislio travka. Kaj, Slova je mora reći, ili nešto se pokrije. Ja ne mogu oči da je potrebno. Sama ležala ovde sve vreme. Ja krenu na kokoška ovde. Pa čuli smo da si se drao na nju. Gde je bila kokoška? Tu ispred baba.